Pozdrav svima. Evo ga jedan Samsung A32 za ljubitelje Samsunga. Ajde da napravimo jedno odpakivanje i predstavljanje ovog telefona. Evo ovako. Kutija je... Samo trenutak. Onako kao od nekog keksa. Tanka. Bravo. Evo da vidimo šta ima u kutiji. Evo je telefon. Onako, zgodan u ruci. Ok, vidimo šta ima u kutiji. U kutiji. Ako ste mislili da ima maskicu, nema maskicu. Ima samo Vidite što jednom rukom otvaram, drugom snimam. Jednostavno tako je kod mene. Ima ove glupe papirčine. Maskicu nema. Wow, da vidimo ovaj punjač. Punjač Samsungov lutka. Kao od neke stare Nokije. Dobro. Nismo ni očekivali bolje. Kablić. Slušalica naravno nema. Koliko sam video onako ukratko, ovaj telefon košta mnogo, sam imao 250 evra. Dobro. Sad ćemo da vidimo. Zatim tako da ga otpakujem. Evo. Skinuo sam ovu foliju, ne mogu s jednom rukom. Ovako na jedan. Plastičan je. Ništa ne krcka. Onako, ok, evo sad ćemo da ga upadimo. Tri po milimetra, ok. USB Type C. Ne, nisam ga kupio. Komšinica ga je kupila pa ga donela kod mene da je ubacim karticu. Onako, šta da kažem, zgodan je u ruci. Ok. Nego, nema fotrolu. Meni je to nekako, ja sam navikao kod najjeftiniji Kinezi daju silikonske maskice, ove nema nikako. Znači, koliko sam vidio, Super AMOLED, 90 Hz, MediaTek Helio G90, neverovatno, znači, kao Realme 6i, ali dobro, ima, pazite, kupljen kod domaćeg operatera, ajde da ispreskačemo ova čuda, ajde stavimo pauzu da ne gubimo tu. Pogrešio sam malo pre za procesor Helio G80 kao na Xiaomi Redmi 9 telefonu i Realme 6i telefonu. Znači napredak. Ovako, komšinica prelazi sa Huawei P30 Lite koji ima 4 GB RAM-a i 128 GB interne memorije, Kirin 710. Ovako, ovaj telefon. Super AMOLED, 90 Hz osveženje. Ima always on display. Ovako što se tiče dizajna, samo trenutak da otključim ovaj telefon. Evo, ako pogledajte i dizajn ima maltene sličan, samo što je ovde LCD, ovde je Super AMOLED 90 Hz osveženje. Znači ovaj telefon je izašao Huawei P30 Lite 2019. godine, znači Samsung sad košta duplo skuplje, a ima Super AMOLED 90 Hz, 64 megapiksela kameru. Ovo drugo manje više, evo pogledajte, stari ovaj dizajn selfie kamere. E sad, da li se isplati preći sa ovako nekog telefona na ovako neki, to ostavljam vama. Znači, uopšte neću da dajem nikakav komentar. Da, simpatičan je telefon, mislim, to je sve stvar ukusa. Ovo nazad i nije neka velika grba. Onako, pošto je komšinica u pitanju, ona to gleda po boji. Mislim, okej. To je sve stvar ukusa, ona će plaćati. Neću plaćati ja.
Da li vredi 200, 250 evra? Ne znam. Samsung je u pitanju. Da je neki kineski brand, ko što bi od 50 do 100 evra sigurno manje. Ali dobro, nemamo svi novca da kupimo za keš telefona. Ovako, neću raditi nikakvu recenziju, ovo je čisto moje neko, jako je fluidan, to mi se sviđa. Znači, nema nekih bugova. Evo što ja proveravam stalno na ovim telefonima, to kod Samsunga nema greške. Spuštanje kontrolnog centra, znači kao na glupom MIUI-u. Ja, pa gledajte. To se na Samsungu ne dešava, ja idem namjerno iskosa. Radi jako fluidno. Nema šta. E sad, da li je to napredak? Pravi upgrade sa jednog na drugi. To je sad posebna priča, ali evo. Samsung A32, simpatičan telefon. Nema šta. Da li ga preporučujem? Pa, naravno da ne. Pozdrav svima i svako vam dobro želim.